Kao i svake večeri, gledaoca očekuje emisija Zadruga Narod pita, gde će voditelj Draga Marinković Maca ugostiti dve zadrugarke koje će sigurno podići temperaturu u studiju. Naime, u emisiju Zadruga Narod pita, večera stižu Mina Vrbarski i Milica Kemez, a kakav će njihov susret biti i šta će jedno drugoj reći posle svega što se izdešavalo, saznaćemo ove noći. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.